Ja sam Milan B. Popović, a vi gledate emisiju Brutalni dobronamernik. Dobar dan, dragi gledaoci. Gledate emisiju Brutalni dobronamernik serijala televizije Danga. Pred nama je Boban Gajić, Master Bob, najbrutalniji i brutalni dobronamernik sveta ikada. Dobrodošao, Bobane Gajiću, Master Bobe. Hvala, Milanče, bolje te našao. Hajde, ako slučajno ima nekoga ko ne zna ništa o tebi, reci u jednoj rečenici do dve, ko si ti? Pa, Milanče, ne znam šta ti kažem, morao bi mnogo toga da ti objašnjavamo, ali ajmo da skratimo. Mogu da kažem da sam i ja jedan od mnogih brutalnih dobronamernika, da sam tatu artist i da se bavim ljudskom devijacijom. Hvala. Jer je dovoljno? Sasvim u jednoj rečenici do dve. Odlično. Iako decenijama živiš i radiš u Beogradu, rođen si u Velikom Gradištu. Da, bome. Kakav je to grad? Ja ga znam. Upoznaj naše gledalce sa njegovim lepotama. Pa, da ti kažem nešto, Milanče, veoma je lep. U stvari, to je jedna mala varošica, ne bi mogao da kažem da je underground varošica, zato što je od uvek bila onako malo, od uvek su bile drugi muzički pravci zastupljeni, poznata je po Srebrnom jezeru, poznata je po mnogim manifestacijama, po Carevčevim danima, po Pasuljadi, po regati koja se tamo održava, po Alaskim večerima i tako. Posjedio sam Veliko Gradište zanimljivom manifestacijom i u tvom domu srdačno dočekan. A povod je bila Gitarijada. Bio sam specijalan gost. Nosim sve same prelepe utiske. Možeš li detaljno predstaviti ovogodišnju petu po redu jubilarnu Gitarijadu? Pa naravno, Milanče, da mogu. Zvoli. Samo moram prvo malo da ti ubijem ovaj, kako se zove, tremu. Jer ti stvarno znaš da ispred tebe sedi brutalni dobronamernik. Sveta ikada. Znam. I to je vrlo zajebano kad se sa njim razgovara. Ali dobro, gledaj, oprostit ću ti sve u životu i odgovorit ću ti na tvoje pitanje, ali pod jednim uslovom. Da se opustiš. Jer može? Može. Onda tako. Ovako. Peta jubilarna velikogradištanska gitarijada biće održana od 19. do 21. avgusta u sklopu manifestacije Rock nedelje, koja će početi 16. avgusta. Za vreme od 16. do 21. avgusta održat će se mnoge... Kako da ga nazovemo? Znači, ajmo ovako. Od 16. do 21. avgusta biće održane razne prezentacije knjiga, razne video prezentacije videomaterijala. Pretpostavljam da će biti i neki uvodni koncerti za Gitarijadu, razne radionice. Biće održana i tribina o punk kulturi, koja sve te manifestacije treba da budu uvod u gradištansku Gitarijadu, koja kreće u petak, nastavlja se u subotu i u nedelju se završava. Jer te možda zanima koji bendovi sviraju, kako će da bude. Koji su revijalni bendovi, to zanima i naše gledalce. Tako je. Gledaj, najbitnije što gledalci trebaju znati da je, znači, peta jubilarna, da velikogradištanska Gitarijada se isključivo bavi mladim perspektivnim bendovima, autorskim, da... Bilo svi pevaju na srpskom jeziku ili ste dozvolili da pevaju i na engleskom jeziku? Pa gledaj, dozvolili smo da pevaju, iako mi negujemo srpski jezik, dozvolili smo da neki bendovi pevaju, ali u svakom slučaju veliki procenat pesama će biti na srpskom jeziku. Možda oni su mladi bendovi ipak i ne treba im zameriti. Ne treba im zameriti ako hoće da se izraze, međutim možda po jednu pesmu odsviraju na engleskom, ali najbitnije je da bude na srpskom jeziku. Znači, Gitarijada je veliki akcenat bacila na mlade demo bendove. Kroz sve ove godine dok sam ja u žiriju, bili su i bendovi koji su top bendovi, koji su mnogo dobri bendovi, ali nisu ušli u
u finalno veče i samog razloga što su stari bendovi koji sviraju po klubovima, koji su dosta iskusni, koji imaju dosta koncerata, koji imaju možda i album dva iza sebe, tako da smo uvek dali prednost mladim perspektivnim bendovima kojima će ovo biti jedna odskočna daska da jedan dan postanu mnogo bolji bendovi. Ajmo ovako, što se tiče programa, ja bi pre samih bendova pomenuo samo da imamo dve prezentacije knjige Muharema Bazdulja, mladog bosanskog perspektivnog pisca. Imamo i Boška Ćirkovića, inače svima poznatijeg kao Škabo Maestro. Oni će imati prezentacije svojih knjiga, malo će nešto o tome pričati. Pretpostavljam da Škabo će i na Matrici par svojih nekih dobrih pesama otpevati, jeste. Onda imamo sljedeći dan video prezentaciju negotinske grupe Sikter, koja je inače pobednik poslednje gitarijade. Imaćemo tu punk tribinu o punk kulturi koja će biti prenošena na monitorima koji će se na video beamovima koji će se nalaziti pored bine gde inače sviraju bendovi. Znači, pretpostavljam da će ove godine cela tehnička produkcija biti dignuta na jedan mnogo veći nivo i samim tim što će svi bendovi koji budu nastupali, mladi bendovi, bit će pri izlasku na binu, bit će jedan trailer njihov pušten, ko su, odakle su, ko su članovi benda, šta sviraju, možda i neku njihovu svirku, znači bit će jedan lep uvod u sve to. A evo sad ono što tebe najviše zanima i verujem i gledalce, s obzirom da će tri dana biti dobre svirke, prvi dan je rezervisan samo za revijalne bendove. Otvorit će ga lokalni bend Nikolas Boleslavski i Ljubazni Leševi, svireće odmah posle, ja se nadam, Miša Mašina i Maštrakala, oni su iz Beograda, Drink or Die Zrenjanin, Lagana Sreda Beograd i ja mislim da će posle svirati Planet Karavan iz Smedereva. Ja mislim da je to taj neki redosled i da su to neki bendovi koji će svirati to prvo veče i zagrejati malo muzičke sladokusce. Sutradan prvi zvanični deo gde će svirati takmičarski bendovi, otvorit će ga naravno bend Sikter koji su pobedili na prošlo. Ne mogu da kažem prošlogodišnje zato što prošle godine zbog COVID-a nije bilo. Takmičarski deo dana će otvoriti grupa Sikter iz Negotina koji su pobedili na, ajde da ne kažemo prošlogodišnjoj, pošto nije bila zbog COVID-a, nego na posljednjoj gitarijadi koja je bila održana. Oni će zagrejati publiku na samom početku i onda kreću takmičarski bendovi. Ne znam sad koliko ih se prijavilo, kojim redosledom i kako će da sviraju, ali u svakom slučaju će da ispraše muzički dobro i onda te prve večeri, najbolja dva benda od istog prvog bloka bendova koji će se održati prvog dana, će dobiti apartman na jezeru, da ostanu još jedan produženi dan i samim tim učestvuju u finalnom delu, da učestvuju u takmičenju dalje. Ostali će moći da se vrate kući u zahvalnice i kako to već ide, kasnije nastupaju bendovi sledeći. Koalicijni sporazum, Gornji Milanovac, to je bivša trula koalicija, svima poznati Vuja, koji svira u dosta bendova kod nas, svireće SMF, ili u prevodu Sick Motherfuckers, iz Beograda, i svireće MBG, Novo Bežanijsko groblje, također iz Beograda. To je malo onako punk rock punkerica, uklopit će se, tako je, old school punkerica, znači uklopit će se u tu, recimo, manifestaciju, tribinu o punk kulturi, recimo da će to biti i dobra stvar. Time će se završiti prvo takmičarsko veče, sutradan, novi dan za svirku, otvorit će band Muda. Inače, Mutant Urban Dance Ensemble, koji su iz Novog Sada, oni će otvoriti taj muzički deo, onda će ponovo takmičarski bendovi, drugi deo, drugi blok takmičarskih bendova će nastupiti. Žiri će lepo su u jednom trenutku povući u svoje odaje, takozvani bunker, da izvećaju
ko će biti pobednik, ko je drugo mesto, ko je treće mesto, ko je najbolji gitarista, ko je najperspektivniji bend. Volimo da ubacimo jednu nagradu za devojke, pošto su devojke retke u bendovima. Bila je, jedne godine je bila bubnjarka koja je dobila posebnu nagradu, ili bila jedina žena bubnjarka, nama je bilo veoma drago, tako da volimo da ubacimo nagradu i za najboljeg ženskog izvođača u jednom momentu. I dok žiri bude većo ko će biti pobednik i tako dalje, ko su najbolji u svojim temama, publiku će zabavljati bend Deca loših muzičara iz Beograda. Da. A baš sam hteo da pitam koje su nagrade za bendove koji pobedi? Pa nagrade su kao i sa... Ili samo... Ima nagrade. Samo za, recimo, gitariste, basiste... Za sve ide. Prva nagrada je kao i uvek 50.000 dinara, druga nagrada je 30.000, treća nagrada je 20.000 dinara. Najbolji gitarista dobio od našeg muzičkog sponzora gitaru i pretpostavljam da će biti još tu neka nagradica za tu žensku ili možda za izbor publike. Najbolji bend mi uvek volimo da ubacimo. Ako neko bude bio zaslužio, dobit će i od mene neku tetovažu, tako da ćemo napravit ćemo da uvek bude šarenoliko i bogato kao i uvek, naravno. Svaka čast za organizatore velikog gradištanske gitarijade. Tako je. Naravno, peta jubilarna i ove sve prethodne su bile sjajne. Lično sam jednu doživeo i znam kako je. Odlično, ti znaš kako ti je bilo. Znam, izuzetno sam prijatno sam proveo jedan dan, tako da iz ličnog iskustva znam da sve što ste rekli da je istina. Tako, ja bih samo iskoristio, Milanče, pre tvog novog pitanja i taman dovoljno da te zbunim. Vrlo je bitno da kažemo da konkurs za sve mlade bendove koji još nije zatvoren, on se zatvara 9. avgusta, što znači da mladi bendovi imaju još prilike da se prijave na naš sajt www.gitarijadavg.com. Tamo postoje svi uslovi konkursa i dobrodošli su svi mladi perspektivni bendovi. Do 9. avgusta važe konkurs. To mi je bilo bitno da kažem, da ljudi znaju, jer mi inače volimo da se što više mladih bendova, da se što više čuje samim tim. I da se prijavi. Znači, nije kraj, imaju vremena. Tako je, nije kraj, ima još 7 dana. Da. Otprilike. Eto, pozivamo bendove da se jave, još ima vremena, ponovite još jedan datum i web sajt. Znači, sajt je www.gitarijadavg.com i do 9. avgusta traje konkurs. Naravno, pozivamo ja ispred organizatora Velikogradištanske gitarijade i Sveti Sava. Idemo dalje. Da li će voditeljka, devojka za koju sam ja napisao pesmu Boginja, ponovo biti voditeljka ceremonijala? Marina? Da, Marina. O, drago mi je, Milanče, da se sećaš Marine. Ovo, gledaj, još nisam upućen, ja sam, mene su samo malo stavili organizator, ja sam inače, dobro znaš, član žirija. Da, znam. I ovo negde i nije moj posao da ja najavljam gitarijadu, ali trenutno su ljudi i portparoli sprečeni da dođu u Beograd i onda sam ja morao da obavim posao, tako da nisam upućen u sve pojedinosti, ali se toplo nadam da će Marina biti, zato što je dobar voditelj, da će biti i ove godine. Čuo sam da ove godine top izgleda, tako da ja, da sam na tvojom mestu, ja ne bi propustio ovu godišnju gitarijadu, da ti kažem iskreno. Potrudit ću se da je i ja ne propustim. O, bravo Milanče. Reci mi, molim te, da li će i ovoga puta, kao i svih ranijih godina, biti besplatna hrana za sve posetioce kampa gitarijade, kao što je to i uvek do sada bio slučaj? Pa gledaj, to je nešto, to je normalno, mislim, glupo je da se pohvalimo time. Dosta ljudi će doći, dosta bendova, tu ima dosta mladog sveta, nema svako love, možda su jedva skupili para da dođu, da organizuju instrumente, da se prijave, da dođu do Velikog Gradišta, naravno putni troškovi će im biti plaćeni, ali ja kapiram, ja sam nekad bio u jednom takvom bendu koji je bio veoma mlad i znamo koliko nam je, koliko nam je trebalo i novca i da nas pozovu u Zaječar i da dođemo i u Negotin i u Bor na koncert, znamo kako smo trebali da se organizujemo, tako da bi bilo glupo i da klopa bude naplaćena. Znači, kao i svake godine, bit će vojnički pasulj, kazan vojničkog pasulja
spreman, bit će bonovi za topli obrok, znači svi učesnici gitarijade, a i naravno ko dobije bonove, uvek se tu provuku još neki ljudi pored, ko dobije bonove, znači imaće i besplatnu klopu i sve što ide uz to. Za hranu, kažu tu da su to bonovi za hranu i piće. Probao sam taj pasulj. I kakav je bio? Izuzetno. To je inače pasulj Gradištanac, da znaš. E, dobro. Tako je. Da li je Mika Lučica i dalje jedan od glavnih organizatora, jer se ranije potkazao kao izuzetan? Potkazao se? Pokazao. Ja moram da mu kažem da je postao i potkazatelj najnoviji, ali nema veze. Mike je i dalje u organizaciji i on je, naravno da je jedan od glavnih organizatora, međutim, apsolutno je u modernim vremenima je nemoguće sam organizovati jednu ovakvu smotru, on je morao sigurno da ima i neke pomoćnike svoje, koji su se, mlade momke koji su bili rešeni da pomognu, da se podmetnu za ovu ili onu temu, da odu do ovog ili onog sponzora, ali svakako da je on glavni, ali sigurno da postoji još tu dosta ljudi. Apsolutno, opština je jedan od glavnih donatora, Zaječarska pivara i brdo nekih drugih sponzora, ali prosto je nemoguće ovako jednu manifestaciju na ovakvom nivou održati bez dobrih finansijskih sredstava. Ti si glavni član žirija gitarijade, ako se ne varam. Ko su još članovi gitarijade? Varaš se, zato što ne postoji kod nas, mislim, hvala tebi, ja znam da si ti mene hteo da postaviš kao glavnog člana žirija, ali ne postoji, jer da sam ja glavni član žirija, ja bi odredio ko će da pobedi, ovako ćemo morati da imamo kvorum i morat ćemo da većinom dođemo do pobednika, znači ja sam samo jedan od članova, od uvek je bilo po tri člana gitarijade, međutim, menjali smo se stalno. Ja kad sam došao na drugoj, zateko sam jednu ekipu, na trećoj već sam dobio drugu ekipu, ali vidim da se ustalio se inače Lala, blejač iz Blokova, inače gitarista Hitmana i još mnogih hardcore bendova po Beogradu, mislim, ko ne zna Lalu, znači taj ne zna ništa o beogradskoj muzici, jeste Lala Vitas. On se ustalio, iskreno, on je jedini, ja mogu muzički onako na bazi nekog svog ličnog osjećaja i na bazi šta slušam ceo život, mogu negde da ocenim šta je dobar bend, šta je dobra svirka, pa bez obzira da li ja to i slušam, ali Lala je momak koji ceo život svira rock, metal i hardcore. Znači, on u dušu može da poznaje šta je ekstra kvaliteta, šta je u stvari suvi kvalitet u tome što ti mladi bendovi plasiraju. Mislim da će ove godine žiri biti pojačan i za Sašu Novaka, koji će takođe svirati. Da, njega sam zaboravio. Kad se završe svi takmičarski bendovi, kad odsviraju deca loših muzičara, tad će nastupiti zavesu na binu, će staviti Saša Novak i prijatelji. To je inače bivši gitarista Psihomodo Popa. Ja mislim da će on ove godine s nama biti u žiriju, mada će mu svakako biti teško, jer kod nas nema mi bi voljeli da pobedi ovaj, ovo je dobar bend, vidi kako prže. Znači, vrlo nam je bitno da taj bend koji treba da bude pobednik, svi glasamo donekle za njega i da svi imamo izuzetne adute zašto on treba da pobedi. Ne zato što je samo najbolje svirao. Vrlo je bitno i nastup na bini, i tekstovi na srpskom, i imidž, i koliko je bend perspektivan, koje iskustvo je imao. Postoji tu dosta toga što bi mi trebali da ukomponujemo. Tako da ove godine možda će nas biti četvoro, a možda ćemo biti samo ja, Lala i Novak. Ne znam, nisam siguran tačno. Još u to treba da odem do Gradišta i da se raspita malo kod drugara šta će da bude i šta nam spremaju za ovu godinu. Iskreno, zbog svog posla ne mogu ni da odem dole da vidim tačno kakva je organizacija, tako da ti ovo malo na Bluetooth prenosim informacije. Da. Izuzetna informacija. Kada smo kod rock'n'rolla, metala i muzike, šuška se da ćeš za sledeću gitarijadu ponovo okupiti tvoj stari metal band, u kojem si bio vokal i glavna atrakcija. A kako si to mogao da čuješ? Pa šuška se po gradu, Beogradu. Predstavi članove benda i da li ćete do sledeće gitarijade snimiti neku novu autorsku pesmu ili ćete uvežbati postojeći materijal. Brate, a kako si ti to mogao da čuješ? Pa sve ja saznam, novinar sam. Gledaj, meni je stvarno želja bila
Mnogi su me pitali, mi za gledalce koji ne znamo, koji ne znaju, 95. 96. mi smo bili Wild Age, mladi band. Mnogo mi je žao što smo tad pevali na engleskom, ali sad razumem sve ove klince koji žele da pevaju na engleskom jer nisu dobro upućeni. Kad bi danas ponovo bio klinac i kad bi ponovo svirao, to bi isključivo bio srpski jezik, bila bi naša tradicionalna muzika, naše tradicionalne teme, o našem boju na Kosovu, možda o Cerskoj bitki, o bitki na Mišaru, o našim narodnim herojima bi pravio pesme, ali eto, u to vreme, tad smo se malo više ložili na LA, na New York, na hardcore i onda nam je bilo lakše na engleskom tako malo da prštimo. Inače, bilo nas je sedmoro, nas dvoje trenutno koji smo živjeli u Donjem Milanovcu i pet članova je bilo iz Majdanpeka. Danas se to sve mnogo izmešalo, imali smo malo i koncerte, svirali smo, bili smo i na Negotinskoj gitarijadi, trebali smo da odemo i na Borsku, nešto se iskomplikovalo, nismo, dobro smo svirali, bili smo atrakcija, bilo nas je sedmoro, to je vrlo neobično za bend, imali smo dva pevača, ja sam bio malo onako growling, malo sam bio dead metal core pevač, dok je ovaj drugi malo pevo, malo blaže, malo lepše, on je bio kao svetlija strana, da, imali smo klavijature, keyboard, imali smo bubnjara, basistu, ritam gitaristu odličnog, koje samouk i sve ima u malom prstu, i imali smo solo gitaristu koje znači, dečko je razbio, on je tada, znači 96. je imao Malmsteena, Satrijanija, Steve Aya, Vinnie Moora, Gary Moora, imao je u malom prstu. Ja nisam video gitaristu koji je tako svirao. I gledajući sve ove bendove godinama, s obzirom da sam se i ja postao, i ja sam postao sve veći, iskusniji, poželeo i slušam sve brutalniju muziku i ja sam došao negde do neke želje da možda ponovo zasviramo, ali opet mi nije bilo samo želja da samo izađemo i da sviramo. I krenulo je malo kroz internu šalu sa majkom da bi mogli kao da se pojavimo i mi jednu gitarijadu da odsviramo u revijalnom delu dve, tri pesme. A onda sam skapirao da ja imam jednog fantastičnog klijenta i fantastičnu mušteriju i našu prijateljicu Janu, znači pevačicu iz bivših Nevernih beba, Jana Sustrešić, koji je jedan, garantujem, od tri vokala na našim prostorima, devojka koja ubija s pevanjem. A s obzirom da je danas muzika postala mrak svetlost, meni je nekako se uvijek sviđalo da bude mrak i opozicija, s obzirom kako ona peva, ona može da bude svetlost, s obzirom da sam se vidio skoro sa ritam gitaristom i malo sam popričao na tu temu, s obzirom da mi on sto puta rekao kad će sviramo, ajmo malo ponovo da zasviramo. Ja sam ga pitao, pa ne možemo samo ja i ti i ona. A onda mi je on pomenuo da postoji tu još nekih ljudi s kojima je on u kontaktu iz starog benda. Ja, na svu žalost, s obzirom na obaveze, nemam toliko vremena i telefon mi nije jača strana. Nisam se ni čuo s njima. Osetio sam da je možda trenutak da, na primjer, u sledećih godinu dana spremimo jedan mini projekat od jedno dve do četiri pesme gde bi mi napravili nešto onako novo i neka nova vrsta tog tvrdog zvuka. Ne bih volio da ga nazovem i metal ni hardcore, ali svakako nešto novo, neprepoznatljivo na našim prostorima i volio bih da se pojavimo, tako da odsviramo. Ko će da budu članovi benda, ne mogu da ti kažem jer još ne znam s kojim ću da se čujem. Znači, siguran je samo ritam gitarista Buljević Daniel, zvani Pakistanac, pošto je bio u Pakistanu. Jole Sperlić, on je solo gitara, to je taj fantastičan momak o kojem ti pričam. Čuli smo da je on trenutno u Novom Sadu i da je i on rad isto takođe. Tu sam ja, tu je Jana Sustrešić, znači naš četvoro, pa tu je samo još bas i bubanj. I samo trebamo da vidimo da li sa starim bendom, pošto smo čuli da je naš stari bubnjar Sead Isić u Nemačkoj, on se isto bavi tetoviranjem, da vidimo da li je on raspoložen, mada verujem da bi mene ispoštovao da se pojavi, i da vidimo za basistu, da vidimo, o, pa nema šta da vidimo. I mi bi još jednog, ja sam malo zaboravio, mi imamo još jednog autentičnog lika, a to je Predo, on je legenda, on je gradištanska legenda i ti ga znaš. Predo iz Bombardera. Tako je, Predo je basista u Bombarderu, inače Predo je nekad imao svoj bend davno, dead metal band, onda je bio veliki fan Bombardera, upoznao se s njima, počeo je tamo sa njima da svira, dosta iskusan, dosta ga ljudi vole, danas je taksista u Beogradu i bilo bi fora, svi smo danas
ne radimo neke druge privatne poslove i postali smo poznati u nekoj drugoj branši. Pa bi možda voleli onako, eto, čisto za nas, čak ni ne ni toliko ni za publiku, koliko bi voleli za nas da se okupimo i da odsviramo tako nekoliko pesma, tako da je bas rešen, onda nam samo još fali bubnjar, eto možeš ti ako hoćeš da budeš bubnjar i da zatvorimo bend. Ja sam Predom nagovorio da objavi knjigu pesma. Tako je, tako je, tako je, pričali smo o tome. Predom mi je večno zahvalan, to govorim njegove reči iz Okovara, tako da sam ga nagovorio da konačno objavi knjigu pesama. Tako je, tako je. Rekao mi je da nije bilo mene, on ne bi objavio knjigu pesama. Jeste, jeste, to je živa istina. Objavio je knjigu pesama u 69 primjeraka i hoće, i podelio je, razdelio je, naravno, vrlo je lako razdeliti 69 primjeraka, ali izgleda da hoće još da doštampa te knjige njegove. Odlično, eto, on će da nam biti basista i ostaje samo još konkurs, samo još konkurs za bubnjara. Pa dobro. Ako se, ako naš stari bubnjar ne bude mogao da svira. A da li imate neki materijal Wild Age grupe na YouTube-u ili? Mi imamo i stari Wild Age, imamo, mi smo prvo u stvari, prvi Wild Age nije bilo nas sedmoro iz Milanovca, iz Majdanpeka. Bili smo samo iz Milanovca sa jednim momkom iz Majdanpeka. Znači, bila je skroz druga postava, bili smo samo ja i Dane. Pakistanac smo bili u bendu, ostali nisu bili iz Majdanpeka. I snimili smo 3-4 pesme, od kojih su 2-3 bile, ja mislim, na srpskom i jedna na engleskom, pa je tek kasnije Wild Age snimio 8 pesama ovde u studiju. Imali smo ih mnogo više. Međutim, mi bi ipak voleli publici da se predstavimo. Ipak bi mi voleli da uradimo neku dobru obradu, možda Metallike, Rammsteina, Faith No More, Pantere, tako je, od nekog svakako od nekog benda prepoznatljivog, pa na kraju što da ne, i Animalsa, i Deep Purple-a, i možda nekog tako starijeg, legendarnog benda, ali u nekom našem groove fazonu. Tako je, tako, groove fazonu mogli bi da nazovemo. E, ja bih sada krenemo u poglavlje vezano za tvoj rad. Ma nemoj. Koji se ti baviš, koji i ima i nema veze sa rock'n'rollom, ima naravno veze sa rock'n'rollom, a to je tetoviranje. Ti si srpski, evropski, priznati i poznati tatu umetnik vrhunskog ranga i za tvoj tatu studio u Sinđelićevoj ulici broj 22 u Beogradu svi znaju. A daj, šta Milane, je, gle, neće, šta ne, je navjelo na put tetovaže, ne može, ne može. Koliko je on kod tebe dalek? Ne može, ne može, to pitanje, Milane, brišemo prvo zato što nisam priznati majstor, zato što me niko ne voli, nisam poznati majstor, ne ubijam kako tetoviram, ja sam opozicija tatu scene. Gledaj, uradio sam najmanje tetovaža od svih tatu majstora, počeo sam da tetoviram tek pre mesec dana. To znači, nije istina. Znači nije Milane, istina. Gledaj ovako. Ne, idemo dalje. Slušaj ovo sad. Idemo, sve pada u vodu. Znači, ništa nisam od toga što si, rekao. Ja znam da jeste. Šta te je navjelo na put tetovaža i koliko je on kod tebe dalek? Kod mene je dalek kao i samo čovečanstvo. Znači, kod mene je dalek koliko hoćeš, od neke 93. 94. godine sam poželeo prvi put, s obzirom da sam se bavio muzikom, poželeo sam da, ovo je kako se zove, s obzirom da su mnogi frontmeni bendova, Bruce Dickinson, možda James Hetfield bili istetovirani i negde se i meni svidjelo da ja dok držim mikrofon budem istetoviran, međutim u to vreme niko nije, nigde nisam mogao da uradim tetovažu i eto, igrom slučaja, pred sam polazak u vojsku, saznao sam da Aca Šerif, lokalni mangup iz Klokočevca, to je jedno mesto pored Donjeg Milanovca, iglom tetovira i pred samu vojsku ja sam iskoristio šansu da nešto malo uradim na sebi. Igrom slučaja, kad sam otišao u vojsku s tim malim na sebi, svi su me gledali kao da je Tito došao, kao da se pojavio u vojsci i tog trenutka ja sam znao da ću ceo da budem istetoviran, jer sam imao pažnju celog sveta. I na kraj krajeva ja sam se i tetovirao dok su ljudi bili zabezeknuti i dok su to gledali sa jednim velikim čuđenjem. Danas kad je postalo tetoviranje normalno i kad danas
i pesnici, i glumci, i profesori, i sportisti, svi obični ljudi imaju. Meni više nije zanimljivo da se tetoviram, u stvari klinci to kažu, prešao sam igricu, tako da se ja više ne tetoviram, ja sada samo tetoviram ljude. I to vrlo dobro. I od toga živim, nemoj da lažeš. Da. Nemoj da me miniraš ovde, Milane, mrzeće me ceo svet. Znači, ja sam najnepoznatiji majstor na svetu. Šta po tebi lično predstavlja tetovaža? Milanče, kidaš me s tim pitanjima. Ajmo ovako. Pa, tetovaža na prvom mestu, kad bih hteo da kažem onako najprostije, to je jedna od vrsta neverbalnih sloboda. Eto, može da bude. Znači, mnogi ljudi se predstavljaju svojim načinom govora, načinom oblačenja, svojim fizičkim izgledom. Postoje razni načini neverbalni na koje mi možemo da se predstavimo drugim ljudima. Neki su kvalitetni načini predstavljanja, neki nisu. Tetoviranje po meni spada u jedan malo agresivniji, igrom slučaja kod nas i još malo tabu, nije toliko otvara se, ali svakako jedan ekstremniji način izražavanja, pošto mnogi ljudi koji ovo gledaju moći da kažu, pa brate, mogu si se predstaviš i bez tetovaže, mogu si s nečim drugim, ali svakako svako od nas oseti trenutak i način na koji bi on želeo da pošalje poruku. Ne možeš celom svetu, ti možeš da pošalješ poruku samo ljudima koji to znaju da čitaju, koji umeju da prepoznaju u tebi ovakvog lika, koji voli ovakve stvari, čija je duša satkana od ovakvih niti. Inače, dok si za jednog heroj i dok danas, dok prolazim ulicom, dečkić jedan mali kaže, mama vidi ovaj čika što je lepo istetoviran, i mama kaže, jeste sine, tako prođem i pored nekih ljudi koji kažu, brate, vidi ovog na šta liči. Tako da ne možeš svakom da pošalješ poruku, ni tvoje pesme ne može svako na isti način da čita. Absolutno. Ali svakako bi mogli da kažemo da je jedna ekstremna, neverbalna sloboda i način komunikacije sa ljudima koji razumeju takav vid komunikacije. Eto, tako bi mogao da ga negde kroz definiciju sprovedem. Tako i sa mojom brutalnom poezijom, isto tako. Da. Neki reaguju ovako. Tvoja poezija je baš brutalna. Da, i ova emisija. Da. I vi isto takođe. Ko mi? Vi, brutalni dobro. Mi, ja i ova šolja kafe, ili ja i još osoba koja se nalazimo ovde. Dolazi li se danas teško do opreme za tetoviranje u odnosu na neka ranija vremena? Ne. Ne, Milanče, danas možeš gde god hoćeš da kupiš, šta god hoćeš, mada to je malo i opasno, jer su Kinezi uzeli primat u svemu, ne samo u garderobi, u nekim tehničkim stvarima, već i u priboru za tetoviranje, pa najbolje bi bilo da se dobro obrati pažnja oko toga, ali daleko. Nekad se sećam da si morao da to dobavljaš iz Holandije, iz Nemačke, da nađeš ljude koji su tamo, da im daješ informacije, šta ti sve treba, da ti oni šalju slike, da pitaju da li je to da prenose preko granice, pošto to nije moglo da se prenese. Danas možda naručiš i AliExpressom i čime god hoćeš i preko interneta iz Kine, postoje distributeri opreme, postoje preprodavci, postoji šta god hoćeš možeš da kupiš. Možeš naravno da kupiš, s obzirom da smo i mi i na crnom tržištu, s obzirom da smo pre par godina pokradeni, možeš da kupiš i kradenu opremu, tako da to uopšte nije problem. Sve je stvar izbora, šta želiš da kupiš. Tako je. A koju opremu, mašinicu i boje koristiš pri radu? Gledaj ovako. Ceo život koristim razne mašinice, misleći da je najveća tajna u njima. Što više godina radiš i što više ljudi istetoviraš, ti skapiraš da neko ko ima dobar osjećaj za tetoviranje i za tu vrstu umetnosti može da radi i sa iglom i sa burgijom i možda sa pravljenim mašinicama, tako da po meni, apsolutno, svakako da i dobra kvalitetna mašinica čini pola rada. Ali negde, s obzirom da sam opozicija, nikad ne bih volio da imam najskuplju, najbolju mašinicu, jer samim tim što ti imaš nešto najbolje govori da ti baš i nisi toliko dobar ako imaš nešto najbolje, ako imaš potrebu da imaš nešto najbolje. Iskreno, ja bih ovom prilikom pozdravio našeg prijatelja Maru, koji pravi custom made
mašinice i trenutno on nam se našao kad smo pokradeni, on nam se našao, neke mašinice nam je dao na velikom popustu, neke nam je poklonio, našao se kad smo pokradeni i napravio specijalno za nas jedan cel set mašinica i za mene i za moju devojku, tako da hvala i tom lopovu, promenili smo i mašinice i način rada i prešli na mašinice novije generacije, tako da radimo sa Marinim mašinicama, eto. A nisam planirao da vas pitam, nego sam se sad setio, prošlo mi je kroz glavu, čitao sam u novinama da su se pojavile robot tetovaže, da roboti umjesto živih ljudi tetoviraju ljude, ne znam da li ste znate za to, da li ste čuli za to? U inostranstvu, da se to pojavilo. Naravno da sam čuo, ali mislim to je glupost. Mislim, sutra će krenuti, postojeće tatu majstori koji tetoviraju mrtve ljude. Postojeće, mislim, ljudska svest ide do tih granica i željna je malo egzibicionizma, željna je malo vidi šta može. To nikad neće zaživeti, niko neće želeti da dođe. Znači, znate na šta mislim? Znamo. Dobro. Kada bi mogao da vratiš vreme unazad, da li bi tetovaže iste uradio na sebi? Pa sigurno da ne. Ali ja sam uvek pobornik toga da svako vreme nosi svoje. I da tetovaža onog trenutka kad je uradiš, postaje prošlost. I postaje jedna lepa uspomena na trenutak u kome si je ti uradio. Sećajući se zbog čega si uradio, na kom nivou sebe samog si uradio, šta si želeo njom da kažeš, kako si se ponašao tad i kako si živeo recimo tada. Tako da po meni je tetovaža samo jedna uspomena. Ako bi danas birao, naravno možda, ako bi me sad pitao šta bi uradio umjesto tih tetovaža, možda bi uradio neke bolje predele, možda bi uradio kao što sam ti rekao i neke, kao što bi u pesmama našim opevali možda neke naše junake, neke naše poznate bitke, neke naše mislioce, možda bi neke te velikane uradio na sebi, ali svakako ne bi bio potpun, bio bi mnogo perfektan, jer danas kako razmišljam, odabrao bi sve najbolje stvari, a onda ne bi na taj način saznavao o tetoviranju kao što sam nekad time što sam radio neke najprostije, možda čak i gluposti danas kad pogledam po sebi, ali te gluposti i te stare tetovaže su me dovele do ovog danas. I razmišljenja, i tetoviranja, i svega. Tako da sve to ima svog smisla. Tako je, ja mislim da svaka tetovaža nosi nešto svoje. I da svaka tetovaža ne sme da bude bolja i bitnija od čoveka koja nosi. To je negde treba da bude onako istaknuto u prvi plan. Ti, pa sve ono što je na tebi. Moja knjiga se zove Bolje od svog života. Stvarno? Podstakli. Da li si ti bolje od svog života? Ja se trudim da budem bolje od svog života. Koliko je tetoviranje razvijeno danas u Srbiji, Evropi i Americi? Veoma. Gde više, u Evropi ili u Americi? Pa mislim da je ceo svet. Mislim, gledaj, mislim da je Amerika postala mnogo komercijalna i da, iskreno, meni se nešto Amerikanci ne sviđaju ni kao glumci, ni kao ljudi, ni kao, ne sviđaju mi se da postoje mnogo cirkuski, dosta stvari rade, mnogo mi se više sviđa, na primjer, evropski trend tetoviranja, gde se tetoviraju određene starosne grupe, određene grupe ljudi koje ili koji su ekstremisti, ili koji su sportisti, ili koji su neki drugi multimedijalni muzičari, drugčiji su u svakom slučaju od Amerike i nekako mi je mnogo, evo, znaš kako bi to najbolje objasnio? Kao kad bi gledali jedan klasičan hollywoodski film i kad bi gledali jedan evropski. Apsolutno ima mnogo više kvaliteta u evropskom filmu, jer ima mnogo manje senzacije, mnogo manje nečega, ono kao... Zato što američki film ima tačno šta treba da bude na početku, kakva razrada treba da bude, pa onda ide onaj pop stock gde ti trebaš da kao kažeš u toku filmu, ono, tamo se ruši, lomi se sve oko njih, gore, a oni pričaju kao o nekoj ljubavi, eto, ja sam te voleo, ti nisi... Postoji neke, nisu svi daleko od toga, volim ja mnoge filmove američke, ali postoji neka šema po kojoj se to radi. Dok su mi evropski filmovi onako sve luđi i sve urbaniji, tako da negde sam i više za evropsko tetoviranje. Eto, malo duži odgovor, ali... A u Srbiji?
Pa i Srbija isto, mislim, mnogo, mnogo mojih kolega je otišlo za Nemačku, Austriju, za Ameriku. Tetoviraju po celom svetu. Otišlo je zbog korone, ali pre korone, mislim. Ne, po godinama već unazad ljudi odlaze po belom svetu, rade. Mada ja sam malo pre pričao sa gospodinom koji nas je dočekao s ovim finim, koji nas ponudio sa kaficom. Pričao sam i uvek sam bio za to da ljudi koji su imali dovoljno posla kod nas i koji su dobro pustili korenje kod nas, nikad im nije palo na pamet da odu u Evropu ili u beli svet da se bave tamo tetoviranjem ili glumom ili nečime. Jer ti kad si ovde tata, nemaš potrebe da ideš dalje, bez obzira koliko si dobar. Ja mogu da budem tata ovde, a da bolji majstor od mene ne bude, jer se nije dobro snašao, jer je umetnik koji ne ume da se izrazi, koji ne ume da ljudima se predstavi, koji ne ume da na neki način, da drugi, da klijenti recimo u njemu prepoznaju, kako se zove, umetnika i da kod njega se tetoviraju. Ja sam uspeo i nikad nisam imao potrebu, ali većina umetnika je otišlo i u Evropu i tamo tetovira godinama, boga mi se i vraćaju nazad, pa s tim iskustvom iz Evrope dolaze i ovde i takođe tetoviraju. A možeš li mi reći gde je kolevka tatu umetnosti? Joj, to, ja kad radim sa svojim klijentima, uvek gledam da, izvini, ne sa klijentima, sa svojim učenicima, uvek gledam da započnem temu tako što kažem da tetoviranje nema svoju jednu tačku porekla. Znači, ne postoji Japan je kolevka, Australija, Novi Zeland, Amerika. Mislim da je tetoviranje na mnogim kontinentima bilo zastupljeno. E sad, bilo je naiva. Znači, tetoviranje koje nije bilo komercijalno, gde su se ljudi obeležavali ritualno, plemenski, ratnički, gde uopšte to se nije zvala tetovaža, gde si ti imao nju da se šepuriš ili da ti je radio neko ili da si dao dosta para za nju, nego gde je bila jedna tradicija da ti dobiješ to obeleži na sebi. I podelio bi je, znači, u drugu vrstu tetovaže, to je komercijalna, mislim da je u Americi zaživelo to komercijalno samim tim što su istetovirane ljude prikazivali po cirkusima, svaki cirkus je imao makar po dva, tri cela istetovirana čoveka od glave do pete i znam da su se ljudi, koliko su se tigru čudili i onom klovnu šta je radio, toliko su se čudili i ljudima koji su bili celi istetovirani, a i u Americi je otvoren još davne 1846. godine prvi studio za tetoviranje. I da su prvi klijenti bili mornari, prostitutke, kriminalci, mangupi, jeste, tako te vrste, ali što ne zna, Ameriku bi označio kao kolevku nekog komercijalnog vida tetoviranja, ali svakako da tetovaža svoje korene ima i na istoku, da svakako ima, Maori su poznato novozelandsko pleme i oni su se takođe obeležavali, dosta velike delove svoga tela, tako da sa raznih kontinenta tetovaža vuče svoje poreklo i kako su se ti domoroci selili, kako su ih možda neke zemlje, kako se to kaže, kolonizovale, tako su se i oni širili, ta umetnost se širila i na druge kontinente. Nisam planirao da vas pitam, ali sad ste me naveli na to. Koga, meni Bokija? Nisam planirao da te pitam, ali sad si me naveo na to. Ja sam te naveo. Pošto si rekao da imaš svoje učenike, a ja ih znam, lično sam ih upoznao. Dobro, nisi sve, s obzirom da ih imam 40 plus učenika sam imao. Za razliku od drugih srpskih tatu majstora, ja mislim da si ti jedini tatu umetnik koji ima školu tetoviranja. Netačno, netačno, imaju dosta majstora. Ali u toj meri nemaju. Dobro, u toj meri nemaju, ali neću da budem nepošten i neću da se predstavljam tako da sam ja, da su kod mene bili, da sam ja ovo ono. Apsolutno sam dosta komercijalan majstor i samim tim, s obzirom da sam ovakav kakav jesam, privlačim dosta mladog sveta da požele da im ja budem učitelj. Naravno, ja ne mogu da ih naučim da tetoviraju, ali mogu da ih dovedem do te granice da oni to zavole, da im pokažem kako se to radi i od njih zavisi šta će da postanu, ali svakako imaju i drugi majstori koji te stvari, koji uče ljude. Ja sam mislio da si jedini. Ne, Milanče, ali dobro, lepo je to od tebe što si ti mislio da sam ja jedini. Kakvih talenata... Volim i ja tebe. Kakvih talenata...
talenta treba posjedovati osoba koja se želi baviti tetoviranjem? Pa gledaj, većina ljudi bi naših rekli da zna da crta. Znači, ja ne znam da crtam i nikad nisam crtao. Ja sam samouk i ja dosta sam talentovan da neke stvari koje vidim uradim. Znači, dovoljno mi je da vidim bilo koji sport na ovom svetu, kako ga izvode neki ljudi, ja bi već tu mogao da učestvujem u njemu. Ne znam koliko bi dobar bio, zavisi koliko bi puta to probao da radim. Onog trenutka kad sam video Moler šta radi, kako kreće kvalitetno, znači pričamo o nekim kvalitetnim stvarima, ne ono da omažeš sobu samo. Ja sam svaki naš stan smo ja i Tanja kasnije krečili. Onog trenutka... Pitaću te kasnije o tome. Tako je. Onog trenutka kad sam video majstor kako mi popravlja bojler, ja ga više nisam zvao. Što znači da čovjek treba u sebi da posjeduje neku dozu, da bude malo lucidan. Moć zapažanja. Moć zapažanja i da ne bude ono kao, ali ja ne mogu to da radim. Naravno, postoje neke stvari koje gde ti ne trebaš da se peteš oko struje, možda oko hardvera, u kompjuteru, oko nekih stvari, ali postoje neke tehničke stvari da ti vidiš, aha, ovo pomeriš levo, ovo zalemiš, ovo izvadiš. Znači, trebaš da si malo vičan, da barataš, da si sposoban rukama. Pretpostavljam da si oštrouman, ako znaš da crtaš, to je jedan veliki plus, olakšat će ti tehnike koje ćeš mnogo brže savladati. Ali da bi razuverio ljude koji kažu da je bitno crtanje, mnogi moji učenici su crtali, ubijali su koliko crtaju dobro, a kad su uhvatili mašinicu u ruke, znači drhtala im ruka, mašili su liniju, jer nije isto uzeti olovku ili slikarsko platno, kist i crtati po platnu, gde nemaš nikakvu vrstu odgovornosti, od greške možeš iz početka da kreneš i kad staviš rukavice, kad je čovek ispred tebe, kad mašinica zuji, kad moraš da pritiskaš pedalu, kad boja prska, kad vazelin klizi, kad ima malo krvi, kad pričaš sa klijentom koji može da bude prijatan, neprijatan, koji možda ne zna da se ponaša. Znači, postoje mnogo lera koje moraju da se postave na svoje mesto da bi tetovaža išla nekim normalnim tokom. Tako da svakako čovek mora da bude sposoban u radu sa ljudima, mora da prepoznaje neke stvari, mora da bude vičan, mora da bude sposoban sa svojim prstima na kraj krajeva i da mnogo dobro ono što vidi, da dobro uoči, da to isto takođe prenese na kožu. Ja lično mislim da je tetoviranje najteža likovna grana izražavanja. Baš krvavo, krvavo teška. Krvava grana. Ja ne bi... Ali to istinski mislim. Gledaj, ja ne bih hvalio... Ili je to bukvalno krvava likovna grana rada. Pa dobro, krvava je Milana i tvoja, da ti kažem nešto. Ja uopšte ne mislim to tetoviranje, možda je najekstremnija. Ali najekstremnija je i krvava, definitivno. Možda je najekstremnija. Od uvek sam se ježio kad na televiziji vidim ljude koji se bave nečime i to predstavljaju kao najteže, najbolje, koji sebe predstavljaju. Kapiram da što sam stariji, sve sam više skromniji i normalniji i kapiram da je ovo samo jedna od mnogih grana umetnosti koje postoje. I verujem da je mnogo umetnosti teško raditi i izvoditi. Tako da ja bi se više zadržao na to nego što bi posao kojim se ja bavim je najteži. To je... U stvari, ta priča bi važila, Milana, da smo ovaj intervju radili pre jedno 20 godine, ja bi ti to svakako rekao. Dobro. Družili se tatu umetnici na konvencijama i koliko često i šta je zapravo svrha tih okupljanja? Pa ovim si me ubao sad u moju slabu tačku. S obzirom da sam ja opozicija, ja se ne družim s nikim. Niti me zanima kako ko radi, niti me zanima kako ko naplaćuje. Ja sam slobodan strelac i radim šta god ja hoću i kako god ja hoću. U stvari, na neki način plasiram neku svoju priču, svoj život, svoj način komunikacije, rada, ali izuzetno poštujem što se tatu majstori druže, izuzetno poštujem konvencije, mladi tatu majstori mogu da dođu na te konvencije. A koja je svrha tih okupljanja? Pa eto, da dođu mladi ljudi i da vide mnogo mladih ljudi kako se tetovira, kako neki majstor
recimo radi, kako izvodi neku tehniku, da mnogi ljudi koji se možda ne bi ni tetovirali svrate na sajam, prođu, prošetaju, vide ovaj štand majstora, vide ono tamo, čisto da mogu da vide iz daljine prezentaciju, a da ne moraju da učestvuju u njoj na bilo koji način. Mislim, u svetu je to mnogo drugčije. U svetu su te konvencije, dosta su jeftine cene tetovaža, prodaja opreme, tu postoji onaj trik show gde rade ljudi razne stvari sa bušilicama, dolaze ljudi koji su izbušeni celi, koji su istetovirani celi, i mislim da je tu neki show malo i erotski gde dolaze gole devojke, pa gutači plamena, pa oni što bacaju ono oko sebe. Mislim, to je jedan veliki show, pa je sigurno i neka hardcore grupa, pa možda i sa skejtom izvode neke, pa možda i crtaju grafite. Znači, mnogo jedna kompleksnije jedno okupljenje nego što je to kod nas, ali svakako, znači, da suzimo, druženje tatu majstora, edukacija mladih tatu majstora i širenje ove umetnosti možda i nekim ljudima koji, eto, nije im do sad bilo blisko da mogu da dođu i da gledaju kako neko tetovira i kako to izgleda i kako se neko ponaša. Eto, možda je zbog toga. Mada meni se ne sviđa, kod nas je to najviše, mi, kakvi smo malo i ljudi, kod nas se to najviše radi da bi se krale fore. E, nekako ne bi da kradem fore sad u ovim godinama, u ovom iskustvu, čak bi mi nekako osjećam se i trapavo da odem tamo. Više bi poslao moje učenike ili moju devojku ili bilo kog da odu nego što bi ja otišao tamo. Okej. Okay. Možda za inat. Dobro, poštujem tvoj stav. Šta bi poručio ljudima koji se žele tetovirati? Ne tetovirajte se kod Milana B. Popovića. Šta da im poručim? Gledaj, mogu samo da im kažem, moj pokojni otac je meni govorio, nemoj pa se ne boj. Znači, ako neko i poželi nešto, dobro je da može da razmisli, da odluči da li je on taj... Pomenuo bi, i pošto ovih dana slušam dosta Mortal Kombate, imaju jednu pesmu možeš postati buntovnik ili njih da imitiraš. Znači, to je negde, ako si buntovnik, na neki način istetoviraj se. A ako želiš da imitiraš buntovnike, onda bolje nemoj, jer to ti neće stajati i, znaš, ono, videla žaba da se konj potkiva, pa i ona htela. E, to je ta Ali neka priča. Bobe, ja bih rekao da obrate pažnju. Moja prva knjiga se zove Molitva tetoviranog srca. Dobro. Znači, na neki način istetoviran. Ne, ti ćeš da budeš istetoviran kad dođeš kod mene, kad sedneš i kad osjetiš pravu, realnu životnu kad bol. Kad moj tata nekada za što više godina premine, ti ćeš me tetovirati ovde, na grudima. I guvolice. Ne, ja ali ću... nekada davno. Tvoj tata već sad zaslužuje da ga ja istetoviram tu i da napišeš, tata, volim te najviše na svetu on i hvala ti za sve što si mi učinio u životu. On to već zna da ga volim najviše na svetu. Dobro, dobro. Može i da se potvrdite to važoma i ne mora, slažem se. Ali svakako bih poručio ljudima da obrate pažnju i bolje da ne imitiraju buntovnike i bolje... Mislim, gledaj, postoje i luckasti ljudi koji žele da se istetoviraju, postoje ljudi željni egzibicionizma i te neke vrste pažnje, postoje ljudi koji bi voleli da probaju, pa ajde oni da urade. Najgore prođu samo oni ljudi koji su se zajebali time, koji su se zaleteli da to urade jer su mislili da će time da dobiju na svom nekom kvalitetu i da postanu na neki način buntovnici, da budu poštovaniji u društvu ili na ulici ili bilo gde, ali su omašili temu i ostali su negde, to se vidi, kao i u teretani, kad se izgradiš dobar i postaneš veliki, a hodaš kao pavijan ulicom, kad nemaš tu kulturu nošenja toga što imaš na sebi. Znači, vrlo je bitno da budeš taj, ili ako želiš već i da se istetoviraš, bolje izuči nešto o tetovaži. Ko su ljudi koji se tetoviraju, kakva se poruka prenosi, kako tretiraju ljude. Kako naći pravog majstora? Evo, kako naći pravog tatu majstora koji je pravi umetnik, u smislu umetnik slika? Pa postoje dva načina. Prvi, samo sekund jedan. Može, kako naći da ti napravi umetničko delo?
Pa gledaj ovako, postoje dva načina na koje možda nađeš. Postoji jedan najlakši način, kako svi danas rade, znači Google i ukucaš najbolji majstori u Srbiji. Postoje mnogi forumi, postoje mnogi časopisi, mnoge TV emisije u kojima već izađe ti odmah ti izbaci na neki način, mada to je malo subjektivno, jer si možda naleteo na ukus jedne grupacije koja je to objavila, ali svakako možeš doći, izaći ti tu saloni, postoje recenzije. Ja iskreno, ja bi išao tim drugim načinom, a to je da pitam nekog svog prijatelja, čiji ja stav i lik i delo mnogo poštujem, i on ima tetovažu na sebi, ja bih ga pitao ko je tebi radio tu tetovažu, mnogo je dobra, on bi mi objasnio, ja bih ga pitao nešto o tom majstoru, ako smo mi nekako kompatibilni, jer nije poenta da odeš po najbolju tetovažu, poenta je da odeš kod dovoljno dobrog majstora, kod koga će ti biti prijatno, s kojima ćeš se lepo osjećati, kod koga ćeš slušati muziku kako ti hoćeš, kod koga ćeš se osjećati da si ti i lepo se družiti sa njim, a uz to dobiti dobru sliku i to bi ti bilo ovaj, kako se zove, odlično. Na taj način. Znači, postoji Google, postoje recenzije, utisci raznih ljudi koji su bili u tom studiju, a postoji i pomoć prijatelja, znači da ti neko čiji ti stav poštuješ, da te on uputi negde u sve to. I ti, na primjer, odeš jedan dan, upoznaš se sa njim, provedeš neko vreme u razgovoru, iako je on dovoljno prijatan, iako je dovoljno zainteresovan za tebe, istetoviraš se tu. Čak i da je neko dobar majstor, ako nije zainteresovan za tebe, ako kroz razgovor ne osetiš da bi on voleo tebe da tetovira i da mu ti nisi interesantan, pa bolje onda da potražiš drugog. Okay. To je negde moj savet. Važim. Iskoristit ćeš ga. Šta bi po tvom mišljenju podhitno promenio na regionalnoj sceni tetoviranja? Pa, sad me pitaš, ja bi morao da budem u toj poziciji da mogu da promenim i onda bi vrlo lako promenio. U svakom slučaju, prvo bi legalizovao tetoviranje kod nas. Znači, kod nas ti je tetoviranje čardak ni na nebu ni na zemlji. Nije zabranjeno da radiš, možeš da radiš, ali ne zoveš se tatu studio, nisi tatu umetnik, nemaš. Po meni bi stavio tetoviranje u pravni okvir. Stavio bi ga da mogu da ga rade određeni ljudi koji su zadovoljili neke nivoe koji se traže u Evropi, recimo, što se tiče i medicinskog rada i sigurnosti i kvaliteta opreme i kvaliteta majstora. I znači da ne može baš svako da ga radi, pa ja mislim da bi ja na prvom mestu to promenio, uveo bi da to bude jeftinija oprema i nema šta, da bude možda samo malo pristupačnije ljudima, da možda saloni za tetoviranje, da bude možda malo više salona za tetoviranje, malo manje pekara u gradu. Recimo. Smešno ti, a? Smešno. I tužno mi. Pa nije tužno, brate, previše pekara ima. Ti možda jedeš i u dve pekare u gradu. Ali previše pekara ima i previše apoteka ima. A ja bih volio da bude malo manje pekara i apoteka, malo više tatu salona. Ja tako je, tako je. Ja bih volio, veruj mi. Jer još jedeš krempite. Cepaš, a? Cepo. One su ti omiljene. Pa one u pilivanu. Tvoja desna ruka u tatu studiju u Sinđelićevoj ulici broj 22 je Tanja Hercegovac-Tajči. Šta je sve ona zadužena, osim za uvek vedar duh i pozitivnu energiju kojom pleni non stop? Kako si joj se sad ukopa, brate, ona će te zadaviti. Ona, gledaj ovako, ona ne voli kad se toliko mnogo hvali. Tanja, moja dugogodišnja devojka, inače prava umetnica. Ona je ta, ona bi trebala da bude taj neki kostur koji bi trebao da se bavi tetoviranjem. Znači, tako bi trebali da izgledaju tatu majstori koji dolaze iz umetnosti, koji crtaju, koji su nežni, koji su divni, koje svi ljudi obožavaju. To je ona. Pa jeste ona, ali ona... Aj se sjećaš, gledaj, kad sam se mi, ja i ti prvi put upoznali, ja sam nju prvo poljubio u obraz i to sam ti rekao preko telefona. Stvarno, u obraz si poljubio? Da, rekao sam ti preko telefona. Ti hoćeš da te zabavim ovde u emisiji? Ne, neću. No. I rekao sam, i kad sam došao kod tebe u tattoo studio, salon, tad je bio na drugoj adresi,
Ja sam se tresao kad sam te video kako izgledaš. Brate, svi bi se tresli. Tresao sam se kao prut. Na vetru. Ali ti si dobar dečko i još nešto si uradio. Oprostit ću ti ovaj put života. Oprostit ću ti ovaj put, da. Dobro, dobro, dobro. I treba da se treseš. Gledaj, odaring du metuant. Neka me mrze, ali neka me se plaše. Da. Ja volim, ložim se na te snažne, na tu snagu i na to. I bolje da ti kažem nešto, bolje kad te se klijent plaši i bolje kad ga malo pritegneš. Jer evo ovako iz jednog iskustva, malo smo sišli sa Tanje. Tanja je divna, fina, neproračunata osoba, umetnica, svi obožavaju. Prelepa. Ali uvek je moj klijent, ja sam sve kontra od Tanje. Ali uvek je moj klijent mirniji, uvek mi više plati, uvek manje traži, uvek je nekako, uvek ja mnogo bolje prođem u celom procesu tetoviranja nego ona koja je sve to. Što znači da ljude treba malo pritisnuti, malo ih zavrnuti, malo izvršiti pressing, da ih dovedeš u neku ravan na kome će se oni ponašati upravo tako kako negde i tebi odgovara za rad, a kad se završi s radom, oni mogu da budu sveti. Možda budeš najmanji, oni mogu da budu najveći. Ali vrlo je bitno da ih malo pritisneš. Tanja je jedna divna osoba koja ne voli ni pritisak, ne voli ni da pritiska ljude i onda to malo klijenti iskoriste i ona možda malo manje naplati, možda malo duže radi, možda malo više pati, možda malo leđa više bole. Uglavnom ja bolje prođem od nje. Tako da je dobro biti neumetnik. Možda. Ne sviđa ti se odgovor, a? Više bi volao da Tanja bolje ja prođe, jel? Ja bi tvoji klip. Znači, bolje da mene tetovira Tanja. Bolje da te Tajči tetovira, pa razmišljamo o tome. Gledaj, ti kažem nešto, kod Tanje možeš sve. Sve, šta god tražiš ti dobiješ kod Tanje. Kod mene, kod mene ne smeju ni da pitaju ono što hoće. Kao šta ćeš da tetoviraš? Ma bilo šta, deče, šta ti odabereš može? Maskota studija je vaš pas, moja mezimica Kira. Koliko dugo je imati, šta Kira tebi znači, što sam ovde vrlo? Što meni znači, brate, Kira? Kira je Tanjen pas. I liči na nju i ponaša se kao ona. Znači, Kiru maltretiram najstrašnije u životu. Kira je moj doživotni učenik. Ja sam njen trener, dreser, gazda, sve živo. Znači, Kira mora da sluša, da ide u korak, da kao Lipicaner hoda kako ja hoću. I ona to radi. I ona to radi, ali to je samo u delu dana dok je sa mnom. Inače, jedva čeka da bude s Tanjom, da se završi trening, kurs i sve to. I onda je ona, njih dve su onako, Kira već sad ima 12 godina i već ljudi koji godinama dolaze kod nas kažu, jao, to je onaj mali pas što je bio kod vas. Jeste, vidiš. Više nije mali, ali svakako je to Kira, gospođica Kira, dama finih manira. Ostala je dan danas, divan je pas i svako veče idemo u šetnju po parkovima beogradskim. Znaš koliko se i ti nismo videli? Koliko, Milane? Koliko ima godina? Pa ne znam, Milane, smo zadnji put bili u Zvezdarskoj šumi. Imala je 9 godina. Imala je 9 godina. Nećeš da odgovoriš to za šumu? Ne. Mi smo u šetnjama. U šetnjama, ja. Ko, ja, ti? Ja, ti i onaj čovjek što ima onog psa. Čekaj, tuče. Čovjek i? I njegov pas. I? I ja. Pa bila i ona devojka od 2,5 metra. Devojka od 2,5 metra, možda. Kako se ne sećaš, čovječe? A ne mogu da se setim, pusti. Ajde da uradimo intervju, pusti. Ajde. Ko su ti neki od celebrity klijenata koji si tetovirao? Celebrity. Celebrity? Pa, celebrity su moja porodica. Moja porodica. Na njih misliš? Da, tvoja porodica, sportisti. Pa, moju porodicu. Moju porodicu. Gledaj ovako, kod nas postoje dve vrste ljudi. Kad dođu kod nas u studio i ja imam jedan zid slavnih, ili ajde da kažemo VIP ili celebritija, ali ne volim uopšte da insistiram na tome, jer čovek koji je tetovirao poznate ne znači da je toliko dobar. On samo znači da je na mapi negde tetoviranja i da su ga neki koji su nama poznati bili kod njega, ali to ne znači da je on dobar. I to volim da naznačim svim ljudima, da ne misle da se ja sa time hvalim i da time što ću ja da pokažem nekog svog poznatog lika kog sam tetovirao, da to znači da sam skuplji, da sam dobar, da sam bolji od ostalih. Ne, imao sam sreću da su neki došli kod mene. Delimo ih na dve vrste. Jedni su oni koji kad pokažem
na Michael Madsena, i kad kažem, jer znate ko je ovaj ovde, Michael Madsen, inače za ljude koji ne znaju, hollywoodski glumac, Tarantinov miljenik, bad boy Hollywooda, kad pokažem na njega i postoji jedan dobar broj ljudi koji kaže, o, to je Michael Madsen, ja obično im kažem, ti onda sigurno ne znaš ko su ove dve. Naravno, gledajući na Seku Aleksić i Mariju Šerifović. Oni kažu, ne znam ko su. Rekao, pa dobro, to su neke naše pevačice, ide tako, ko zna ko je on, ne zna ko su oni, obrnuto. Ili kad nekom to pokažem... To su različiti zetovi. E, prosto ne možeš da veruješ. Ili kad nekom pokaže Michael Madsena i on kaže, ne znam ja ko je taj. Iste sekunde mu kažem, Tanja već zna odgovor. Ja kažem, ti onda sigurno znaš ko je ovo ovde. On kaže, jao, Seka! Tako da je to negde, ili znaš ko je Michael Madsen, ili znaš ko je Seka Aleksić i Marija Šerifović. Ne umanjujem ničiji trud i stvaralaštvo, ali to je negde tako. Ili si negde taj underground dog, ko mi je jasno, i ko su naši sportisti, i Željko Rebrača, i Miljković, i brdo nekih naših kvalitetnih sportista, ili malo si bliži estradi, pevačima i tako, nekim likovima koji su se pojavljivali po realitima i tako. Ili. Rebrača kad je radio Srebrnog letača, ja sam tad tek počinjao da tetoviram, mislim da mu je radio u Novom Sadu jedan stari majstor. Ja sam mu nešto popravljao, neku ružu, još neke stvari na ramenu je radio. To on je radio kod mene 2005. 6. Da, tada smo u Bulevaru imali studio. Jeste. On tad već, ja mislim da je tad batalio sa NBA-om i da je tek došao i da je krenuo taj biznis ovde s kafanama i time, pa je tako i došao. Meni je bilo veliko zadovoljstvo. Svaki naš sportista, kad je došao, ja volim sport, pratim ga i imam neki... Reci ovim sportista, kažeš što si... Sad sam rekao, znači Željko Rebrača, Ivan Miljković, najbolji odbojkaš planete ikada, mislim po meni i po mnogim našim ljudima. Tetovirao sam našeg Miralema Sulejmanija, tetovirao sam Lukovskog košarkaša, Miloša Vujanića, ljubimca grobara Milane. Meni je žao, ali ja nisam 5-0. Dobro, 5-0. Ja poštujem, ja gledaj, ja sve to poštujem, ja sam ti rekao da sam sportski nastrojen, znači nemam problem da je neko bolji, nemam problem da nešto što je pošteno bude tako i ja priznajem sve, međutim, to 5-0 ćemo pričati kad budete igrali s nama. Da vidimo šta će se desiti. Pazi, jaki smo ove godine. I mi. Dobro. Da li si nekada iz čega nekog klijenta odbio da tetoviraš? Ja ne volim da pravim famu i filozofiju od toga. Meni jednostavno smeta, iskreno odbijam samo ljude koji dođu da mi traže kukasti krst. Po meni, mislim, kad bi mi došao Hitler da traži kukasti krst, možda bi mu i pristao njemu da radim, zbog toga što je on to. Ali kad dođu ljudi koji nemaju veze sa tom vrstom nacizma i kad žele da urade kukasti krst na sebi, a svi znamo šta smo propatili zbog tog kukastog krsta i pod Nemcima i šta je sve bilo, nemam želju, ne umanjujem. Ja se izvinim klijentu na sasvim ljubazan način i objasnim mu, samo je izvini, to se kosi s nekom mojom ideologijom i s nečim što ja želim da radim, ja to ne vidim na tebi, ne želim to da radim i trenutno su kukasti krstevi, to je svastike, jedine stvari koje odbijam da radim. Nemam ništa, ja mislim imam protiv, ali nisam nešto buntovan da ja dižem glas i da ja pričam nacizam, ne ovo ono, da širim tu poruku. Postoje ljudi koji su antifašisti i koji oni nose te poruke. Ja nemam potrebe, ali smeta mi kukasti krst da radim i to je možda jedina stvar koju odbijem istog trena i možda ako bi iz nekih drugih država došli ljudi koji traže da urade nešto nacionalističko, malo više šovinističko prema nekim drugim nacijama da rade, isto bi to odbio, jer ne bi volao da radim tetovažu gde recimo hrišćanin na neki način podrugava katolika ili na bilo koji drugi način neku drugu veru, ili kad bi neko s kojim smo mi nekad imali problem s državama hteli da veličaju svoju državu preko nas, pa ja da uradim nešto tako, emotivno, nešto što meni predstavlja neki emotivan krah, ne bi volao uopšte da radim. Da li si radio neke bizarne motive? Nije bizarni bio. Ili nisi u svom dugogodišnjem radu? I koji su to ako jesi? Ajde, razumem šta si me pitao. Apsolutno pobednik broj 1 je čovek sa pola kose koje nema, došao je da mu uradim frizuru, da mu uradim malo šiškice, razdeljak,
Međutim, to apsolutno nije moglo. Rade ljudi u svetu koji su ćelavi, šiške i to, ali ne možeš ti, to važno da predstaviš šiške na glavi, ali možemo sledeće. Recimo, ćelaviš i imaš zaliske. Iako se šišaš na keca, ja mogu pigmentacijom i tačkicama da ostavim da čovek koji te gleda sa pola metra vidi da ti imaš normalno kosu. Aha. Ako bi se baš zagledao iz blizine, video bi da to nije kosa, video bi da su tačkice nanete nečim, nekim drugim oruđem, ali svakako mi je bilo najčudnije mi je bilo, pobednik je bio kosa, a bizarno, kako si ti naveo, bi mogao da jednog čoveka koji imao problem, njemu su svih 10 prstiju na nozi slepljeni. Znači, kao peraje. On nema odvojeno, ne može ovako da odvoji prste, nego su mu svi prsti bili ovako. I njega su mnogo zagledali na plaži, tako je rođen. I njega su mnogo zagledali na plaži ljudi i njemu je bilo vrlo neprijatno. On me je zamolio da li mogu da mu odvojim prste tako što ću između svaka dva prsta da mu uradim liniju i da malo zasenčim, da mu malo napravim dimenziju, da malo deluje da on ima prste. Mislim, meni je to bilo ono kao, brate, pa nisam ja čovek koji to treba da ti radi, ali svakako opet volim lovu, što da ne uradim to što on traži, ne traži mi Bog zna šta, i ja sam mu samo time odvojio, on je bio super srećan i verovatno ga više nisu toliko zagledali, ovaj, kako se zove, na plaži. Stvarno je delovalo kao da ima tu senku koja inače postoji između prstiju. Mislim, postoji i devojka koja je imala dva prsta na po jednoj nozi slepljena, ona je želela malo da sarkastično predstavi to svoje tako što je uradila Reißverschluss između ta dva prsta. I ispalo je kao da su oni slepljeni dok se Reißverschluss ne otvori. Eto, to je malo bila... To je još dobra fora. To je i dobra fora, naravno. Radio sam jednoj devojci, sam radio starke na nogama. Znači, kompletne starke, kao da je... Samo je prsti vire napolje. Sve ostalo je i pertle i sve. To je opet bilo na jedan vrlo... Ali ona nije htjela ništa ni da sakriva, nije bizarno, nije... Jednostavno je neka dobra ideja, dobra dosetka i svakako su je ljudi na plaži gledali, ono je bilo kao, brate, gle, ima starke na nogama, ne mora nikad ni da ih skida, može u vodu s njima. Tako da je bilo onako cool. Meni je bilo cool. A reci mi, molim te, da li si imao ponude, u stvari želje klijenata, da im radiš tetovaže na genitalijama? Kako da ne? Da li si pristajao i za koju cenu? Ja sam, gledaj ovako da ti kažem nešto, ja sam uvek pristajao to da radim, ali niko nije mogao da mi isplati cenu koju sam tražio. Tako da bi završio na tome. Mislim, vrlo je neumesno danas govoriti, s obzirom postoje mnogo ljudi koji teško žive i koji nemaju dovoljno love, tetoviranje je expensive, nije jeftina uopšte zabava, apsolutno su postojali ljudi, ali kad sam im rekao cifru, većina ljudi je negde samo ono trepnula i pitala me, a što toliko? Ja sam ih odmah išao kontra pitanjem, a što tu? Pa tu želim, ja kažem, pa to košta toliko. Gde je bilo, gde je posle bilo, pa dobro, hvala vam, i odu. Tako da me niko nije ispoštovao. E sad, tetovirao sam, sad svako kaže, a ženske, naravno da ženske jesam, malo mi je prirodnije kad muškarac treba ženi da istetovira negde u tom predelu, nego kad treba muškarcu. Ne znam kako bi bilo tebi sad, kad bi ti bio ispred muškarca, kad bi trebalo da ga tetoviraš, ali meni je vrlo neprijatno i to bi morala debela svota da bude, da ja svu svoju psihičku i duhovnu patnju kroz to naplatim, da mi bude sve jedno što ga tu tetoviram. Ali devojkama jesam radio apsolutno. A da li su neki drugi tatu umetnici pristajali, šta mislite? Mislim da jesu. U svetu je to normalno, u svetu šta god da tražiš to i dobiješ, a inače ja imam jednu drugaricu i koja je toliko luda i opičena da njoj nije problem ništa u životu. I ona samo kaže, e, daj te koji hoće tu da tetoviraju, slobodno ih dovedi meni, nemoj da ih teraš. Ja ću za mnogo manje pare da im uradim. I ja to i uradim, pošaljem je tamo, ona uradi njoj sve jedno, on posle svakog uboja da padne u nesvest, ona ga osvesti, on ponovo i sve tako. Mislim, to je mučenje, to uopšte nema ni umetnosti, to je jedan ekstremni egzibicionizam. Nema nikakvu, po meni, tetoviranje na tom mestu i žene i muškarca nema nikakvu upotrebnu vrednost. Osim šoka prilikom nekog seksualnog čina. Ja verujem što ćeš da šokiraš partnera i ništa dalje od toga nema.
Zastao si. Možemo dalje? Možemo. Mnogobrojni vaši tatu, tvoji radovi, tatu radovi na telima drugih ljudi su prava umetnička dela. Ne laži. Da li potajno u sebi osjećaš ljubomoru što ta tvoja dela nemaš na svom telu? Dobro si ovo koncipirao, ovo pitanje. Apsolutno, gledaj ovako, svi poznati automehaničari voze krševe. Kao i frizeri koji imaju imaju frizuru. Najguru frizuru negde. Tako da i to važi i kod tatu majstora. Odvojio bi sad ove malo tatu majstore novije generacije koji pate od toga da imaju najbolju sliku, da ih tetovirao kolega koji najbolje radi i da. Ali opet se vraćamo na ono, ako si ti najbolji, i ako se osjećaš dovoljno dobrim, nemaš nikada potrebu da imaš nešto najbolje, da imaš najbolju ženu, da voziš najbolja kola, da si najbolje obučen. To po prirodi ti negde dođe da si dovoljno dobar, da možeš da imaš nešto i prosečno i da će i prosečno na tebi da bude isto kao što je najbolje. Mislim, to je neka moja filozofija. Ali svakako, dok gledam ljude koje tetoviram, dosta puta kažem ono u sebi. Nisam ljubomoran, ali kažem sebi, kako bi bilo dobro da je, što ja ovo nemam na sebi, što ja nisam, ali to je samo vrlo kratka misao koja prođe, to je misao od 2 sekunde koja ti samo prođe, kako bi bilo dobro da sam ja ovakve stvari imao na sebi, jer uložim dosta truda u to što radim i svidi mi se to što radim, jer naravno, ja mislim da ti ne bi ni mogao da se baviš bilo kojim poslom ako ti se ne sviđa ono što ti radiš. To je negde onako krov svega. Da li je tehnologija i medicina napredovala u smislu da se sada tetovaže mogu lako, brzo i bezbolno ukloniti? Ja mislim da je u svetu to na jednom sasvim drugom nivou. Kod nas još nije, jer kod nas vidiš još brdo ovih plastičnih hirurga. Opa, ovo sad mora da nas odeš na ručak zbog ovog. Medicina... Da li je tehnologija i medicina napredovala u smislu da se sada tetovaže mogu lako i brzo i bezbolno ukloniti? U svetu da, mislim da postoje laseri gde se to, kako se zove, brzo, gde se to brzo skida, ali mislim da je kod nas to na još jednom, da je na vrlo jednom naivnom nivou, vidiš i sami ovi plastičari i sve šta rade, koliko se ljudi žalilo na unakažavanje tela, tako da dosta nestručnih ljudi, voleo bi da su ti ljudi koji kod nas rade to lasersko skidanje, bili na nekoj debeloj edukaciju u Evropi, da su kupili takvu opremu i da rade, i onda bi ja to svima preporučio. U svetu da, kod nas ne. Idemo dalje. Da li su tetovaže na vlakuša? Da li klijenti koji jednom dođu da se tetoviraju ubrzo dođu ponovo kod tebe po novu tetovažu? Evo, mogu to reći ovako. Kilometrima do prve, milimetrima do druge. Ja mislim sam ti sve rekao, to je naravno do tetovaže, ali svakako da čovek koji je nešto uradio i kome se svidjelo mnogo, doće ponovo, čovek koji se zezno neće više doći, to mu je kraj. Šta kaže zakon o tetoviranju kao delatnosti, kao poslu? Zakon kaže, možete da radite šta god hoćete, gde god hoćete, na kome god hoćete i kako god vam se hoće. Što mene nervira, i vraćamo se na ono pitanje da zakon o tetoviranju ne postoji. Postoji zakon o pružanju usluga, zakon o tako nekim medicinskim stvarima, nešto opšte, ali ja mislim da nas zakon o tetoviranju baš čeka. Da, baš nas čeka. Kako je korona uticala na vaš rad? Pa na mene nije mnogo, meni je dobro došlo malo odmora, uvek svi smo bili malo uplašeni u onom prvom talasu korone, nismo znali da li će, kako se zaražava, ko je ima, kako će to sve ide, međutim već kad je došao drugi talas, već nam je bilo jasno koga smemo da primamo sa maskama, da su to porodični ljudi, da su neki naši koje smo znali, da neće dolaziti ljudi neke koje ne poznaješ, nego većina kod nas ide na preporuku, kod nas u studiju, tako da je to nije mnogo uticalo na mene. Ujedno, odlično mi je, smanjili su mi se kontakti s ljudima, manje tetoviram, malo više odmaram, ali taman koliko mi treba. Ima li nešto što te danas nisam pitao, a na YouTube bi se ako te ne pitam? Kako uspevaš da budeš tako dobar i britak kroz sve ove godine, Master Bobe? Uspevam. Pa nisam ja tebe pitao to. To si trebao ti mene da pitaš. Zato što si car. Jer je to to? Da, to je to.
Hvala ti što si bio gost današnje emisije Vreme brutalnih dobronamernika. Ja sam Milan Popović, gledaoci, slušamo se i gledamo se narednog petka. Hvala vam još jednom, hvala tebi, Master Bobe. Nema na čemu, Milanče. Čujemo se i vidimo se neki drugi put. Vidimo se.